Zdravo ekipa, evo nas, imamo još 2 nedelje i malo do FNC u Minhenu, imamo još 2 nedelje i malo do teških ozljed glave Aleksandra Ilića, imamo još 2 nedelje i malo do teške depresije Ivana Đevicka-Icka i tako da imate još manje vremena od 2 nedelje i malo da kupite karte i da dolazite podržat najjačog borca u historiji regiona, takozvanog slow rocky goata. Ja vam obećam da ću vam dat spektakl, ja vam obećam da ću opravdat svoj nadimak i ja vam obećam da će me cijela Europa znat kao FNC goata. Pozdrav svima. Idite na eventim.de i kupite karte.